Pozdrav svim mojim dragim prijateljima, turistima i bajkerima, a posebno onima koji planiraju da to budu nekada kada porastu tamo u 50. i 60. godinama. Moje ime je Siniša Andrić i čestitam vam na dolasku na ovaj kanal gde vas danas očekuje malo akcione vožnje kroz alpska sela u Austriji, prelepoj zemlji stena, vodopada, pašnjaka i koza koje se penju čak i na krov štale, možete misliti. Danas vozimo okolinu Salzburga, obilazimo turističko selo Alpendorf i prelepi Knialm vodopad. Okruženi Alpima, zelenilom i netaknutom prirodom koju Austrijanci neguju i čuvaju na maksimum. Upoznaćemo se još malo i siguran sam da će vam se i ova avantura dopasti kada vidite ove predele. Vidjet ćete kakvi su putevi, kakva je priroda i u svom duhu upoznaću vas sa ovom destinacijom onako kako ja to volim do detalja, da budem elokventan i da bar malo vam prinesem utiske na malim ekranima, da znate šta vas čeka ako jednog dana rešite da ovde otputujete. Gledat ćete kako kuvamo kafu iz espresso aparata i kako mi moja Verka sprema losos u njenom pansionu u Alpenstrasse, a Švabi dala me kike. Zavalite se u vaše fotelje, kliknite like i subscribe pa da krenemo. Evo ga, rano jutros ustajemo, gledam kroz prozor i na osnovu toga pranim rutu gde ću da vozim i u kom pravcu i kojoj razdaljini ću da krenem. Imam već u planu da obiđem i ovo selo, ali ne znam šta me tamo čeka, samo znam da želim tamo da odem. Pripremam se, kucam u navigaciji, polako krećem, zanima me da vidim ovaj vodopad, znači idem svaki put u nepoznato, tamo prije nisam bio jer uglavnom po tom principu i putujem. Svaki put idem u nepoznato, ne znam šta me tamo čeka i po putu i šta ima da se vidi, znači sve u hodu. Evo, polako vozim ovim austrijskim selima lagano, oblačno je vreme, baš onako bez veze, tmurno. Ulazimo u ovaj grad Kuhl, pravi mali gradić skockan, ima mnogo kafanica i hotela. Ovo je ovde centar, ova kaldrma, vidite kako je lepo uređeno, ima javnih objekata dosta, ovo je kao trn, kao pešačka zona. Vidim idu tu i automobili, znači prolazna je ulica, bašte, kafići, baš je lepo organizovan. Stajem tu na ovaj semafor, nema obilaženja kao kod nas divljački da se vozi, sve po redu, poštuje se saobraćaj i zakon i vozačka kultura ovde na nivou. Sa leve i sa desne strane vidite ova brda gornje, pašnjake, tu konji i krave pasu travu, ima ih duž celog puta. Jeste malo zaudarana u balegu i na stajsko ovo đubrivo, ali nema veze, ne smeta. Ulazimo u sledeći grad, to je Göring i ovde isto je prelepo, ograničenje je 30, ja ekstremno se trudim da poštujem brzinu, ne žurim nigde, lagano, kafanice, kafići, ugostiteljski objekti, svuda ima sadržaja baš. Interesantno je, ja nisam bio ranije da svraćam ovde da kafenišem, nije mi zanimljivo kad idem sam, nemam volju, kada bih bio s nekim u društvu, što da ne, ali sam mi je to bez veze. Otprilike, eto, vidite, to su ta alpska sela, alpska mesta, prelepe su fasade, ovde ima i tvrđava Göring, stari grad, to je gore levo, nisam bio, ali ima i prelep vodopad Göring, to ću vam pokazati drugom prilikom. Snimio sam ga prelep vodopad. Vozim dalje, ima ponegde kamera, nisam ja do sada dobio ni jednu kaznu,
ali policija ima ovdje radare, mogu da te upecaju sa brzinom, ja vodim računa koliko mogu, austrijski je zakon prilično ozbiljan, ali sa parama se rješava sve, plaćaš na licu mesta i to je to. Treba biti pametan, ne srljati. Vozim i dalje i stiže, tu je ovaj prijevoj gornje Past Bled, ima gornje prelepa kafanica da se popije kafa, pogled od ozgo je baš prelep, gleda u ambis dole u ove stene i u kanjon, znači baš je lepo. Ovdje je ograničenje 70-ak, 50-ak, kako gde, ima i radova na putu, uglavnom je 50 ograničenje, asfalt je perfektan, nema ni jedne udarne rupe, postoje mjesta gdje je malo krpljen, ali to je jako rijetko. Put je generalno fantazija, vozi se dalje kroz ovo kao neki kanjon, ovdje se gradi, radovi se odvijaju, prošle godine nisu radili, ne znam tačno šta je u pitanju. Dolazim na ovaj kružni tok, ovdje imaju uključenje s autoputa i hvatam pravac za Werfen, tamo je jako interesantan zamak Burg Hohenwerfen, ali o tome isto neki drugi put. Ovo je magistrala, nekadašnja glavna magistrala, ne idem autoputem, nekako mi je interesantniji ovdje. Stižem i u ovaj grad, nastavljam dalje, pratim navigaciju, znam otprilike put, ali neću da rizikujem. Ovdje desno je Hokonig-Strasse, prelepa ruta, to također ostavljamo za drugi put, vidjet ćete. Hvatam pravce, preko ovog mosta idem u St. Johan, dalje vozim ovim brzim magistralama. Uređeni ovi kružni tokovi, putevi, asfalt, sve je top stanju, infrastruktura putna je stvarno za desetku. Vozačka kultura također, na maksimalnom nivou, svi učesnici u saobraćaju poštuju jedni druge, dao si migavac, izbacio si, svi to poštuju, ona iza tebe koči, znači nema nek voze, nema divljenja kao kod nas, to je jedan veliki plus za Evropsku uniju, za Austriju, generalno vozačka kultura, broj 1, zapamtite to, idemo dalje. Interesantna stvar kod ovog Benelija 702X je što mi se gotovo na svakom parkiranju, bilo u gradu ili bilo na putovanjima ovdje po okolini, ljudi prilaze, pitaju koji je model motor i koliko je kubika, posebno na mjestima gdje se skupljuju bajkeri, znači dolazi baš dosta Švaba i svi redom kažu da motor baš jako lepo izgleda, prelepa ova zelena boja. Znači ovo je model 702X, kupio sam ga 27. februara 2024. godine, potpuno nov glanc sa 0 km. Ja sam mišljenja da ako hoćeš da putuješ, da uživaš i da ne razmišljaš stalno o tome da li će se motor pokvariti ili ne, da ja nosim, brate, alat, da nosim, da popravljam, da se drnkam, da mi se ovakva lepi momenti pretvore u noćnu moru, da ostajem po putu, platio sam se dosta, rekao sam tome je kraj, ili ćeš da voziš, da uživaš, da platiš ko čovjek i da ne razmišljaš, ili, brate, neću da vozim. Znači imao sam romage, krčeve, ne mogu da popravljam, ne želim da razmišljam o tome, platio sam ga 8.500 € komplet sa koferima i za te pare mislim da zaista vrijedi. Jebi ga, znam ja šta je GS, znam ja šta je LT, znam ja šta je Afrika Twin, ali, brate, teraj to dok ne crkne. 2 godine garancija, redovno menjaj ulje, servis i to je to. Nema tu šta. Evo ovdje sam malo omašio, ali mogu se vratim nazad u ovo selo Alpendorf. Alpendorf je malo vrlo poznato alpsko turističko mesto, deo velike ski regije, zimi je raj za skijaše, leti za planinare, bajkere i ovakve moto avanture kao što je i ova moja danas. Da vidite sada šta ovdje ima, uživajte. Evo nas u Alpendorfu u jednom zanimljivom alpskom selu koje se zove Almdorf-Bergherz. Ovo je baš onaj tip mesta gdje čovjek dolazi da se odmori od svega. Ceo kompleks čini 11 luksuznih čalet kuća
kapaciteta od 2 do 9 osoba u srcu Alpa. Ovaj pogled je brutalan, planine, zelenilo i potpuni mir. Ono što je ovde posebno dobro jeste što si bukvalno na korak od najvećeg ski i planinskog područja u Austriji. Zimi se skijaš, leti šetaš, planinariš, voziš biciklu, motor, šta god ti padne na pamet. Same ove kuće su urađene u pravom alpskom stilu od drveta, svaka ima svoj kamin, privatnu saunu i spa. Posle celog dana u prirodi ovde stvarno možeš da se isključiš i odmoriš. Zaista je lepo, a o ceni nemam šta puno da kažem, osim da je papreno skupo. Što se cena tiče za ovo zadovoljstvo, tu je negde od 70 do 100 eura po osobi, zavisi u kojoj kolibi idete. Recimo, porodična koliba za 4 osobe 360 eura, za 6 osoba 440, a za 8 osoba 550 eura. Dok je ova za 2 osobe romantična koliba sa kaminom 350 eura za jednu noć. Pa vi sad vidite, burazeru moji. Moj druže, ovi jarci ovde što se ovako nedisciplinovano penju po ovim krovovima štale, kod nas u Srbiji bi to, brajko moj, završilo na ražnju po kratkom postupku, ali bi to bila kozetina na ražnju, bato moj. Zna se ko kod nas obožava taj delikates. Ja iskreno nisam neki ljubitelj, više sam za klasičnije nešto poput jagnjetine, da se ne lažemo. Evo da vam pokažem još malo šta ovde sve ima. Ima ovde ovo malo igralište za decu. Ovo je ona štala o kojoj sam vam pričao, gde se koze penju čak i na krov. Interesantan i meni simpatičan prizor. Možete i sami da vidite. Dalje postoji bazen namenjen isključivo gostima, sve je ograđeno, uredno čisto, zelenilo, trava, parking, cveće, sve je top. Dobro organizovano, mislio se na svaki detalj, svaki kvadrat je planski urađen. Posebno je dobar ovaj bazen sa pogledom na planine. Eto, to su takođe i kuće koje ste već videli iz drona, sve od drveta. Iskreno se pitam kako oni sve ovo održavaju, koliko često farbaju. Nemam reči, malo se šalim, ali mislim da je Peter Jackson pogriješio kad je snimao Hobita. Mogao je jedan deo ovde slobodno da snimi u ovim kolebima, a ne da ide do Novog Zelanda. Mesto je baš živopisno, mnogo mi se dopalo. Ove drvene stare ograde, tarabe, u drvetu sve. Bazen je samo za goste, cela atmosfera je top, ali brate, papreno skupo. Za nas Balkance to nije, za nas je bato nešto jeftinije, normalnije, ne možemo mi ovo sebi da priuštimo. Idemo dalje, drugari, da vidite šta ima dalje.
Nakon 15 minuta stajem ovde na ovo prelepo odmorište da protegnem noge. Ja nemam potrebe kad sam sam. Nikad ne žurim. Tačka. Evo malo kadrova sa ove Insta360X4 kamere. Zanimljiva je, tek sam skoro počeo zbiljnije sa njom da radim. Da ne bude da je moj bata to meni iz Amerike za badava se mučio da donosi na avion. Veliki pozdrav za mog brata Filipa. Često skrenem malo sa puta da vidim šta ima okolo. Ako je nešto interesantno, razgledam, snimam, ne žurim nigde. Ova deonica je onako baš top. Sa obe strane je ambis, prelazi se preko par mostova, a okolo šume, stene. Put je odlično obeležen i stvarno je uživanje za vožnju. Jeste vrijeme baš loše danas, to nema šta, ali pored toga se vidi koliko je lep ovaj kraj, kakva su ovo zelenila i poljane. Iza mene se vidi put kojim sam došao, krivudav, vijugav, baš onako bajkerski put, dinamičan je, ide se u cik-cak, ima i kamiona, ovo je magistrala, ali lagano se vozi, ograničenje 70-ak, ima negde radova, ništa strašno. Stajem opet malo na kratku pauzu da protegnem noge pored ovog potoka i pičemo dalje ka selu Grosarn, isto turističko, top mesto, prepuno turista. Evo dalje vozim i stižem u još jedno selo, također jako lepo turističko mesto, puno turista i dece, raspust je u toku pa pametni ljudi dolaze sa decom ovde na odmor. Zna se, avgust mesec je za odmor, tada skoro niko ne radi. Uhvatim ovde par fotki, isto je ovaj baš luksuzan turistički kompleks namenjen turistima, zanimljivih detalja, lepo uređeno, malo sam tu odmorio. Vratio sam kasnije do ogromnog marketa Bila da kupim sebi neko piće, malo neki kurasanti, nešto tako da se zasladim. Usput sam slikao ovu prelepu drvenu kuću, da li je hotel, da li je nešto drugo, ogromna je baš, znači zatečen sam ostao, katastrofa. Baš je ogromna, vidi se kvadratura, da li je hotel, šta je, pojma nemam. Uzeo sam sebi jedan Red Bull da popijem malo da dobijem krila i nastavljam dalje. Ovo vrijeme se polako smračuje kao da će uskoro kiša. Uživajte u ovim predelima. Pičem dalje ka ovom vodopadu, nagnuti sam sa oznakom L109, to je Grossaglanderstrasse, tako se zove. Znači ovo je glavna saobraćajnica i ona ide u dolinu Grossartal, posle toga dolaziš u planine, nemaš više gde ni levo ni desno, znači ovo je jedini put koji ide samo pravo. Ovde u dolini se nalazi i najviši vrh, Kiskogel, znači on je 2884 metara, ali zbog ove magle nema šanse, nemoguće je da ga vidiš. Ova sela su mala, lepa, zbijena, čista, vozim pored potoka sa moje leve strane, oko mene zelene livade, sve pokošeno, trava kao tepih. Čudo da nema sada krava ovde, ali stvarno je perfektno sređeno, znači jaka domaćinstva, poljoprivrednici, sve u fulu. Da je sunčano, ovo bi bilo još lepše, ali nema veze, ne kukam, što kaže, ima ona izreka gnjuđavom i ono, dlake smetaju, ali ja nisam takav.
vožnja je opuštena, negde malo dodam gas, negde malo spornije, u principu ne žurim nigde, često pravim pauze, kad ima nešto interesantno stanem, gledam, slikam, vozim, taj tempo meni odgovara i to je razlog zašto ja vozim motor, a ne da bi jurnio kilometražu i da sad kažem prešao sam 5000 km, šta si bato video, ništa, asfalt. Uživajte, evo stižemo na ovaj vodopad da vidite kako je to. Evo stiže Siniša lagano na ovaj vodopad Krjalm koji se nalazi ovdje na kraju doline Džosartal u ovom selu Hičlag. Vodopad se obrušava niz ovu stenu, oko 100 metara je visina, u proleće je najjači i tokom leta. Stiže se laganom šetnjom do ovde, ali ja nisam hteo da parkiram tamo pa da pešačim 40 minuta tamo ovamo. Bojim se da će krene neka kiša, nisam raspoložen da pokisnem. Put je ovaj lagan, može lagano da se dođe. Kažu za ovaj vodopad da je bogat ovim ionima zbog vode i da prija disajnim putevima, a mene sad to zanima i pitam se da me učiteljica čuje kako pričam i šta me u 36 godina zanima, šta bi rekla Siniša što školu nisi učio kad je trebalo, a ne sad. Eto sad znam šta su i pozitivno naelektrisani ioni, magnetna polja, brojke, visine, geografske širine, koordinate i pičke materine, da oprostite, dragi prijatelji. Sve u svemu, jedan lep, interesantan vodopad, vredi ga obići, nema šta, nije neka fantazija, wow, ali je lep. Austrija ima mnogo lepih vodopada, također ove poljane okolo, proplanci, ova brda u ovoj magli, sve to ima neku posebnu čar, neku čudnu energiju, putevi, zelenilo, boja koja dominira svuda. Baš razmišljam kako bi volio da ovdje imam jednu krčmu, jednu kolibu i ja kao Jozef Švaba pa da ložim šporet pored kamina i da uživam, da gledam u vatru i da pobegnem od svih. Polako napuštam ovaj vodopad, ovdje moraš da vodiš računa, imaš pravo na 2 pogrešna koraka i skroljaš se dole niz ovu litnicu. I također ovdje stoji ova kutija, cigan ne bi bio ciga kad ne bi nešto čačko, ima tamo neki pečat, to je vjerojatno za ove planinare. Silazim dole i nastavljam dalje. Popio bih neku kaficu, pa ću negdje da vidim da stanem usput da skuvam, se malo presaberim. Vidimo se dalje.
Znači vraćam se nazad istim putem, samo u suprotnom smeru. Čika Siniša je snimio jedno baš lepo mesto pored puta. Tu ću da stanem, da skuvam kaficu na plinsku bocu. To je moj sistem, vidjet ćete kako ja to radim. Espresso aparat je tu. Kafa se pije za 25 centi, burazeru. Ne plaća Siniša 5 evra kafe uz put. Da se razumemo odmah, to da vam bude jasno svima. Ovaj čovečuljak me podsjeća na mog brata Boru. On će da ima penziju jaku kao direktor i beneficirani radni staž. On vrti ovo 24/7, ne zna čovjek šta je pauza, on je neumoljiv. Ne umara se, radi, samo gruva. Prekovremeno je za njega kao zagrijevanje. On će jednog dana kad ode u penziju da uživa, da vozi motor i da kaže sad je red na mene. A do tad će moj čika Zoran, njegov tata, lepo da ide po spa centrima, da ide po Tursku, po Bosnu, na bifteci, krvavi, na vina. A Boris ne mora nigde da ide, nek sedi kući u Cigan Malu, nek čuva pare. On je mnogo vredan dečko. A ja ću sebi lepo da zagrijem vodu na ovaj plinski rešo, u ovu džezvu, pa ću da ukuvam jedan ultra dobar espresso, ubacim kapsulu u aparat američke proizvodnje, stisnem dugme i kafa ide, teče bato. Ovo nije mlekce od alpskih krava, ali je jako lepo i sada ja pijem kafu jeftinu za 25 centi, a pogledaj koliko košta ova kafa, pogledaj kakav vibe ima. Stvar je, poenta je u organizaciji, znači najskuplja kafa što postoji, pije čika Siniša u ova alpska brda. To je luksus koji malo njih može sebi da priušti, bato, ali kafa košta 25 centi. Pogledaj, jede se ovaj croissant, pije se radler i to je to, bato, gledaju se alpska brda maglovita i šta će tebi više od života, bato, šta će ti? I tako, druže moj, ja i ovaj čovečuljak se upoznasmo i pričam ja njemu da sam ja nekad vodio ovakav život, robovao po tuđe firme, radio kod Vrucinih, kod Ljubiše i kod Zorana, dok su oni vodili uzbudljive živote, bilo bato, živelo se na visokoj nozi. Ali dobro, hvala Bogu, pogledao je Bog i mene, stao sam i ja na noge, okreće se točak. Od kad se Venka udala za Švabu i sve je polako ušlo u keš, sad mi je i meni cilj da naplatim to sve, da uzmem deo bogatstva i da sve polako potrošim na ova skromna putovanja, da krckam pomalo svake godine. Tako ti je to. Nekom je suđeno da mu sve ide kipoloju, a nekom da se krvopati ceo život. Da ceo vek bude u čekaonici, da ga stalno nešto za bivak i ekser u čamovini. I dok lupiš dlanom od dlan, vidiš da te život samo evo. Gde si bio nigde, šta si radio, ništa. Da se ja pitam, ali nažalost se ne pitam ništa nigde, nikome ni za šta ne ferma, ali ja bih ove riječi uveo u sve školske udžbenike, na fakultete i u sve obrazovne ustanove, da ova deca nauče šta je život i iz kog ugla treba život da se sagleda. To su riječi našeg čuvenog glumca, gospodina Radoša Bajića, i one nose izuzetno jaku i duboku poruku. Ko razume, shvatit će šta je Radoš hteo da kaže ovom porukom, a vi, dragi prijatelji, drugari, rodbino, familijo i poznanici,
dobro razmislite gde ćete da trošite svoje vreme i kako ćete da ga trošite, jer reprize nemate, to da znate. To je bilo to što se mog pametovanja tiče. Sada da se vratimo na ovaj put. Povratnu putanju biram preko autoputa. Neću da se mlataram po ovim okolnim selima. Spornije se vozi, vraćaju se ljudi s posla, gužve, loše vreme, kiša pada. Na par mesta već me uhvatila kiša. Nisam nešto preterano umoran, ali sam se izmorio, ne mogu reći da nije. Kako se približavam Salzburgu, ova kiša piči sve jače i jače. Pokisao sam ko govno, da izvinete. Idem sada lagano da vidim šta je Verka spremila za večeru. Obično me ona uvek iznenadi, spremi nešto lepo. Ja dođem, dok se istuširam, ona postavi da se jede. Ne znam da li više voli Jozefa Švabu ili mene, ali izgleda da njemu dala mekike da jede, a mene će da spremi losos sa nekom salatom. Vidjet ćete kako ona to radi. Pokazuje njene kulinarske veštine, ipak radila po ona brda gore, pržila šnicle, spremala kartofel, salate i te dragulije za Švabe. Voli da kuva, ima umeće i znanje i, boga mi, ima i nju i ona je jak gurman. Voli i da pojede, boga mi, kapacitetno. Evo ga pogled iz stana sa terase prema Geisbergu, ništa se ne vidi od magle, sve onako tmurno, zatvoreno. A evo šta je Verka spremila, ovaj losos, lepo baš spakovala, bacila neke travčice, krompir je na puteru, tu je miks zeleniša, razne salate, svašta nešto. Tu je losos u fulu, ga je spremila, bio sam ja tu da ga ne presuši. Limun, servirano, sve po PS-u za njenog ljubimca, za njenog sina, naslednika, sve top izgleda. A Švaba nek jede mekike. Evo vidite zašto ja volim da dođem kod nje, uvek je sve po PS-u, istuširam se, sredim neke malo slike, izbacim malo na Face da narod vidi gde je bio ciganin, ovi moji drugari seljaci iz Osipaonice, malo ovi moji cigani da im ide voda na usta. Dragi moji, nadam se da vam se svidela ova avantura, bit će nastavak, lajkujte, komentarišite ovaj klip, pišite kako vam se čini. Vidimo se u narednoj avanturi, bit će interesantno isto, to vam obećavam. Pozdrav!